On je reditelj, profesor, muzičar. On je neko ko je rehabilitovao stvaralaštvo Bore Stankovića tako što nam je skrenuo ugao gledanja na ono o čemu je Bora pisao kroz svoj novi film Nečista krv, greh predaka. Sa nama u emisiji 15 minuta, Milutin Petrović, dobar dan i hvala vam što gostujete u našoj emisiji i što govorite za naš portal. Hvala. S obzirom na to da je premijera Nečiste krvi bila u Vranju sinoć, recite mi da li je bio izazov doći u Vranje i napokon, kako ste rekli malo pre dok smo razgovarali, suočiti se sa tom istinom. Sa vranjanskom publikom, da. Mislim, mi pravimo filmađe, mi pravimo, da kažem, šarene laže, ali jedino, uvijek možemo da prodajemo, što kaže, tu našu šarenu lažu širom sveta, ali ima trenutak kada dođeš, kad se sve dešava u Vranju, ti dođeš u Vranje i sada se suočavaš sa istinom. Tako da, baš sam imao tremu juče veliku i mislio se, Bože, da li će sad biti dobronamerni ili će biti zlonamerni. Pošto, znaš, prema bilo koje stvari možeš da se unapred odrediš, da li hoćeš da budeš hejter ili hoćeš da budeš neko ko voli nešto. I sad, dobro, to je malo i osobina, ljudi koji nešto vole, oni aplodiraju, gledaju te u oči, oni koji hejtuju, oni te ne gledaju i ti ne znaš koliko njih ima. Ali bilo je divno, stvarno. Znate, verovatno da ste upoznati sa tim, posebno je Vranjance mučilo to pitanje zbog čega nije na dijalektu rađen film. Recite mi, je li originalni scenarij pisan na dijalektu ili je pisan književnim jezikom? Mislim, za početak Bora Stanković nije pisan na dijalektu, nego je pisan književnim jezikom. Mislim, ja stalno ljudima kažem, uzmite bilo koju knjigu Bore Stankovića, izuzev Koštane, nasumice, otvorite nasumice bilo koju stranicu i prstom pročitajte neku rečenicu i to je srpski književni jezik. Mislim, čovjek je bio razumljiv, bio deo lektire. Mi su ljudi učili vranjanski dijalekt da bi čitali lektiru. Znači, on upotrebljava arhaične reči i neki od likova govore izrazito lokalnim dijalektom. I uglavnom, svi koji su pisali te zamerke na to su također te zamerke pisali srpskim književnim jezikom. Mislim, nijedna zamerka mi nije stigla izgovorena ili napisana na dijalektu, tako da je... Mislite od Vranjanaca ili inače? Pa ne, znate, nam da bi imali trailer kad smo objavili, onda to je uvek YouTube, takva je platforma da je pogodna za hejtere, svakog hejtera koji nešto može da napiše i međutim, ono, preletite to da vidite, i međutim, ljudima koji su to hejtovali, što bi rekli mladi, svi su na književnom jeziku zamerali što nije njihov dijalekt. Tako da mi to, samo bih upozorio da je bilo lepo da mi napišu to hejtovanje na dijalektu, a ne razumljivo. Pa ne, mislim, sami sebi ljudi to odgovore. Ja znam, naravno, da postoji taj neki žal za nekim načinom na koji je baka, prabaka govorila i da je to lepo očuvati. To je naravno predivno i to je dobro da ljudi na taj način misle o svojim bakama i dekama. Ali ja mislim da je za književno delo Bore Stankovića, samim tim i za Vranje, čiji je on važan čovjek koji se rodio tu, je jako dobro da se napravi nešto što je komunikativno sa što više ljudi, ako može i sa svetom. I uvijek kažem, na primjer, kada bi Netflix rešio da snimi seriju Nečista krv sa Brad Pittom u glavnoj ulozi, i to sve uradio za 100 miliona dolara na engleskom, da li bi to bilo loše za Vranje ili dobro za Vranje? Mislim, sasvim jasno da bi to bilo dobro i za Boru i za Vranje. Tako da, komunikativnost nikad nije na odmet. Zatim, na primjer, sličan problem imaju Englezi sa Šekspirom. Šekspir je pisao jezikom koji je u današnje vreme nerazumljiv. Englezi i uopšte anglosaksonski svet jako puno radi njegovih dramatizacija i uvek to uradi na isti način. Znači, uvek to uradi jezikom koji je razumljiv danas sa ubacivanjem arhaičnih reči koji ti daju utisak tog vremena i tog duha koji je tada postojao. Dali ste mi dobar uvod, rekla sam i na početku da ste nekako promenili ugao gledanja na ono o čemu je pisao Bora Stanković. To možete vi da nam kažete preciznije na koji način ste promenili ugao gledanja. Da li smo svih ovih decenija bili pogrešno skrenuti sa puta u tumačenju Bore Stankovića. Nekako se to tumačilo na jednom nivou, onako jednolinijski je išao. To je Sevdah, Merak, Dajere. Užasno je čudno, zato što
kada uzmete da se bavite borom, postoji jako puno eseja napisanih naučnih radova ili, ne znam, osvrta na njegovo delo od strane fantastično velikih ljudi, znači Skerlića, Vinavera, Dučića, ogromna količina tekstova postoji o njemu i svi ti ljudi, znači svi ljudi koji su profesori istorije književnosti, pisali teoretske knjige o književnosti, svi oni tumače Boru Stankovića na ovaj način kako smo ga mi uradili. Iz nekog čudnog razloga, ja imam neke tu sad onako psihoanalitičke teorije zašto je to tako, su njega dramatizovali uglavnom baveći se time kao da je on pisao neke narodnjačke komade. Znači, stalno se to tretira kao nešto što je pogodno za kulturno-umetnička društva, amaterska, da se neke devojke obuku u neke šalvare, stave neke, kao kobajagi zlatne dukate i sa dajirama igraju nešto. A prosto Bora nije, Bora je mnogo veliki pisac za takvo tumačenje. Bora je modernista, Bora je, to što je Bora pisao, to je mnogo važno. Bora je začetnik modernizma. Bukvalno, da. Stvari kod, da. Kod nas. A da, on je čovjek koji je radio stvari koje su za njegovo vreme bile neshvatljive. I to je zaista jedan neverovatan incident, planetarni, da neko iz jednog malog mesta, sirotinja jedna, da dođe i da, u Beograd i da krene da piše i da takve stvari napiše. Vi kada čitate Šekspira pomenutog, nemate osjećaj da je on pisao Dancima, jel, u Hamletu, nego da je pisao svima nama. To su retki pisci, to su pisci jedini koji dodiruju Bibliju i sve te knjige i takve, to su Dostojevski. Mislim, to je taj nivo. Dobro, nije Bora baš toliko veliki pisac kao Dostojevski, ali je on zaista zaslužio da se tretira na jedan mnogo ozbiljniji način. To o čemu on piše, to su velike ljudske tajne, a ne prigoda za igranje šote. Mislim, da li je nakon ovog filma nekako vraćen dug Bori pa i Vranjancima na kraju krajeva, jer je Bora pisao o građanskom Vranju, a Vranje se totalno drugačije interpretira van juga, kad krenemo dalje od juga. Ja sam to non stop pričao celoj svojoj ekipi i svi smo složno tako gledali da je to što se to Vranje o kome priča Bora je grad, a nije selo, i kod njega stalno postoji taj u stvari sukob između građana i seljana koji su nova generacija koje dolaze. To je pričao Efendi Miti i gazda Marku. To je bukvalno pričao novim ljudima željnim novca, uspeha, koji silaze u gradove i tamo zamenjuju dekadenciju koja je bila prebogata. Zatim, da su ti svi njegovi junaci gospoda, znači bogati ljudi koji govore više jezika, koji je, dakle, taj Hadži Trifun je Hadži zato što je bio u Jerusalimu. Dakle, čovjek ko je od nas, sad koji je ovo gleda, bio u Jerusalimu, još kako je on to putovao do tamo. Dakle, on je zasigurno, pošto je bio veliki trgovac i veliki bogataš, on je kao što današnji tajkuni znaju sigurno engleski, a usput verovatno znaju i ruski ili neki italijanski, nemački, tako i on čovjek znao, znači sigurno turski, sigurno je komunicirao na albanskom sa komšilukom i sa hajducima i o ljudima s koje je sretao usput. Takvo bilo podneblje. I vrlo verovatno je znao grčki, na primjer, što nema prostora u našem filmu da se o tome priča, ali, dakle, i sad ne možete vi takvog čoveka, jednog prebogatog čoveka koji na sebi ima, koji ima garderobu na sebi, koju danas ne možemo da zamislimo. Znači, takav jedan čovek u to vreme je na sebi imao nešto što bi danas koštalo 10.000 evra, na primjer. Ta vrsta svile, utkanog zlata, bisera, prstenja, muštikla čilibarskih i takvih stvari. I sad vi ne možete tog čoveka da svedete na nekog dedu koji je pijan u nekoj kafani, nešto mumla na nerazumljivom jeziku. Prosto to nije taj čovek, on je aristokrata. On je ono što bi Englezi rekli poš. I to je isto važno za jezik. Zato što ono što smo mi hteli i što mislim da smo uspeli da napravimo, napravili smo jedan jezik koji ima melodiju vranjansku. Mi možda negde mašimo dijalekt, ali smo uvek gađali tu duboku intonaciju vranjanskog jezika i sad ja to ne znam, ja jako loše govorim. Ali su ostale arhaične reči. I arhaične reči. To je strašno sa rečima, na primjer, moj klinac, kad je gledao prvi put, se ispostavilo da on ne da ne zna šta znači čivčija ili takve reči koje su zaista ne baš puno poznate,
ali on nije znao šta je kopile. Znači, on je znao za reč kopile i znao je da je to prevod sa engleskog son of a bitch. I znao je da je to pežurativno značenje, ali nije znao da je to značenje osobe koja se ne zna ko je otac. I sad, eto prilike za edukaciju. Eto prilike i da kažemo nešto malo i na tu temu. Neću vas pitati o scenariju i kako ste došli do njega. Ta priča je opšte poznata i dogovorili smo se tako. Ali ovo je prvi put da s ovim filmom je nekako napravljen presedan. Film je prepoznat kao nešto što je od nacionalne važnosti. Da. Možete eto, o tome da nam kažete. Da li je možda to jedan od najvećih uspeha ovog filma? Šta je najveći uspeh ovog filma? Ili je još rano da se govori o tome, nisu se slegli utisci? Ono što smo mi hteli je da napravimo pravi starinski bioskopski film. To je ono što smo hteli i to smo uspeli da uradimo. To je takav jedan film. I sad, naš deo posla smo mi obavili. Znači, mi smo takav film snimili, izreklamirali ga, ubili se od idenja po promocijama i dalje će to da se radi. I sad taj film postoji na bioskopskom tržištu. Sad, ono što više nije do mene i do nas, svi koji smo radili film, je da se ispostavi da to publika želi da gleda. E sad, to je jedan veliki test, ne toliko za film naš, koliko za kulturnu sredinu. Pitanje je da li su ovi svi monstruozni mediji uspeli da do te mere unište kvalitet ljudi u našoj kulturi, našem životu, da nas više nema koji želimo da se bavimo nečim što je ozbiljno, istinito, tačno. Film žanrovski pomera granice. Da. Nekako jednoobrazno. Da. E sad, to je ono što smo mi hteli, to je ono što gađamo i mi smo, dakle, sve uradili što je u našoj moći, sada je to na Svetom Savi, da vidimo kakvi su mu Srbi. A druga stvar koju ja želim, a to je da bi volao da naš film i kasnije serija da iskomunicira sa ovim milionima, stotinama miliona ljudi koji žive od nas pa do Egipta. Ti razne te zemlje, Jordan, Sirija, Egipat, Turska, i da mi smo njima na zapadu i ovo kako mi radimo ipak ima jedan štof zapadne kulture koji oni teško oni rade. Ne, teško rade oni sa tima, oni to vole. Mislim, ljudi svi nose Nike patike, jel? Tamo, znači, prihvataju oni ono kvalitetne stvari sa zapada. Mi smo njima zapada. Iz nekog razloga se mi ovde stalno gledamo šta će da kažu Danci i šta će Francuzi da misle o našem filmu. I sad ja, ovaj film kad sam počeo da pravim, i to mi je mnogo važno, onako, užasno želim da Francuzi i Danci ništa ne misle o ovom filmu, i da baš mi briga, ali bi strašno voleo da Turci i Egipćani nešto misle o našem filmu i seriji. Greh predaka u naslovu, koliko smo svi obeleženi tim nekim stazama koje je neko pre nas utabao već? Da, ja ne verujem u bukvalnost greha. Baš sam skoro na Instagramu neka osoba koja misli da je jako hrišćanska i pravoslavna je napisala nešto stravično, kao, ne znam, taj čovjek me je, ne znam, a onda je njegov sin poginuo u saobraćajnoj nesreći, pa se vidi kako Bog vodi računa o pravdi. Znači, to ne verujem u tu vrstu greha. Mislim da se to daleko bilo i to sigurno nije način na koji Bog funkcioniše. Ali je činjenica da mi svi ličimo na svoje roditelje, koji liče na svoje roditelje, i mi negde smo stalno reciklaža nekog istog. I drugo, baš ova priča o Hadži Tripu, mislim, prvo ima bukvalan razlog zašto je greh predaka, zato što nečista krv počinje sa pričom o njenom pradedi Hadži Trifunu, ovde je promenjeno da je deda, da nije pradeda. Zbog toga i promenjen naziv, Hadžino zvono je trebalo da bude, ili tako? Da. U jednom trenutku smo mislili da se zove Hadžino zvono, pa smo onda ipak rešili da je nečista krv toliko dobro ime, da je besmisleno imati priliku da ti se nešto tvoje zove nečista krva, da ti ne iskoristiš to ime. To je jedno od najlepših imena za neku literaturu, film, album, pesmu. Potpuno spektakularno ime.
onako, rat i mir, nešto zaista što se retko dešava. Kad se baviš umetnošću, imaš stalno taj problem da moraš ime da daš i onda je to velika stvar dati dobro ime. Šta povezuje tri epohe? Bore Stanković je pisao Nečistu krv u 20. veku, pa koliko, 70 godina kasnije ide scenarij Vojina Nanovića, zatim pola veka kasnije ide adaptacija Nečiste krvi. Šta povezuje te tri epohe? Pa činjenica da mi osjećamo veliku povezanost sa tim ljudima koji žive 1850. godine govori o tome da je pod naslov greh predaka tačan. Znači, prosto da ne postoji greh predaka, mi ne bi prepoznavali emociju njihovih problema, nego bi rekli, Bože, kako su oni nekada živeli. A činjenica da nas stvari koje vidimo u tom filmu lično dodiruju, to znači da se nekako nešto nije tu promenilo. Da, nešto je isto. Ono što je aktualno, da. Od uvek ja mislim aktualno da to i povezuje sada. Ih bukvalno ono što ja zovem Biblija, jer to su ono priča o Kainu i Avelju. Sve što je zapisano u Bibliji važi dan danas. Ništa se nije promenilo i nikad se neće promeniti. Ne samo što se nije promenilo u zadnjih 150 godina, nego u sledećih 150 godina se neće ništa promeniti. I dalje će sve biti onako kako piše u Bibliji. Nismo, dakle, puno Homo sapiens, odmakli. Da. Ko bi danas bili Borini junaci? Hadži Trifun, Sofka, Tašana. Pa dobro, što se žena tiče, to je više nego očigledno. Evo sad se baš dešava, mi kad smo krenuli da radimo, nije se to dešavalo. Dešavalo se u Americi, to mi tu, taj pokret. A evo sad se kod nas otkrivaju te gomile problema i nekako se zaista sada pokušava da se pretumba cela ta užasan odnos prema ženama i taj postojeći patrijarhat u čitavoj stvari. Dakle, jedna stvar je to žensko pitanje koje je više nego očigledno da je aktuelno i da je zabrinjavajuće se jako malo, ako uopšte se promenilo. Prosto se promenio način, ti ne kažeš više čuti da te ne bi kandžijom na sred dvorišta. Znači, ne kažeš tako, nego kažeš nešto drugačije, kažeš aj sekretarice bež napolje, mislim, ili donesi mi kafu, mislim, ali to je suštinski ista stvar. Usta da imaš jezik da nemaš. Usta da imaš jezik da nemaš, da, to je nešto što ljudi prepoznaju. Mislim, ko što prepoznaju biti ili ne biti, pitanje je sad. Znači, to je nešto što postoji dan danas i uvek će postojati. To je jedna stvar, a druga stvar je nešto što nije, stvarno ljudi će možda probati da to ostave u neki politički kontekst, ali stvarno nije politički, nego je suštinski stvar u tome da ljudi koji se bore za moć, oni su stvari bore za mesto na kome će oni donositi odluke. Kada dođeš u poziciju da ti donosiš odluke, onda uđeš u jedan potpuno drugi nivo igrice koji ljudi koji su ispod ne razumeju. I to je, za mene je to film o Hadži Trifunu koji je čovjek koji daje sve od sebe, koji pokušava da se emancipuje, da zaštiti tradiciju, a da ispoštuje novo vreme koje dolazi i čini sve što može da učini i onda stravične stvari čini. Pričali smo, sve vreme govorimo o nekoj suštini filma i tumačenju scenarija, tumačenju književnosti Bore Stankovića, ali ono što ljudi koji su pogledali film komentarišu, to je da ni malo nije zanemarljivo u filmu produkcija. Je li film i u tom smislu pomerio granice, ne samo suštinski tematika, već i u tom smislu produkcije koja jeste na nekom nivou u muzičkom smislu? Ja uvek kažem, ovo je produkcioni film. Mislim, ovde mnogo, mnogo više o ovom filmu treba da priča producentkinja Snežana nego režiser. Ja mislim, uopšte bez ikakvog lažne skromnosti, mislim da je ovo jedan ogroman, pre svega jedan produkcioni poduhvat da se ovo napravi. To je stvarno nevjerovatno. I ono što je, mislim, predivno i što ja mogu da svedočim kao režiser, kao koji je deo produkcione ekipe, je da je, znači, naša prva odluka i uspeli smo u tome je bila da sve novce koje imamo stavimo pred kameru. Tako da to sve što smo imali
gledalci mogu da vide. Ništa nismo trošili na, ne znam, prevoz, na, ne znam, hotele, na neke takve, kamoli na krađu, ovaj, što je uobičajeno možda u našem poslu, nego, ovaj, nego je sve zaista pred kamerom, tako da je to ozbiljan poduhvat. A ovaj, a to, mislim, ljudi uvek, u našem poslu uvek kukaju za novcem. Mislim, ja sam gledao to dokumentarac o 9. sezoni Game of Thrones i tu 5 puta ljudi kažu koliko para, toliko muzike, nismo imali novca za ovo, sa stvarno oni imaju za jednu epizodu više nego, mi cela Srbija za 3 godine snimanja svih filmova, tako da je to, nezajažljivi su ovi ljudi koji se bave našim poslom i uvek kukamo. Ali mislim da smo ovde isporučili zaista paket nečega što je onako stvarno standard, koji kad gledaš izgleda ti kao da gledaš Netflix. Mislim, nemaš nikakav ovaj problem sa tim. I mislim, to je jako dobro isto to za Boru, i za Vranje isto. A što se muzike tiče, to je, mislim, to je isto jedna popuna papazijanija. Ja, na primjer, juče sam baš rekao, ja sam vjerojatno jedini reditelj koji bi uradio ovakav film da nema, da je muzika, nisu trubači. E sad, vi ovde u Vranju bar znate da su ovi trubači nastali tako što je posle probijanja Solonskog fronta pobijen orkestar ovde u Cigan Mali kod ove banje. Ide, znači, od 917. je uopšte postoji ta ideja sviranja truba, ovo se dešava dosta ranije, tako da ne bi moglo. Ali to ne bi smetalo ljudima da, ovaj, da prodaju, prosto da ono, da tezgare sa tim stvarima. I slična stvar je da te sa muzikom, vi kad gledate, kao ja strašno volim Vranje i vranjansku muziku, i evo je emisija na televiziji koja sada, voditeljka kaže, a sada splet igara iz Vranja. I sad sede svi kao, jao, evo ih splet igara iz Vranja, orkestar svira električni bas, sintisajzer i harmoniku koja nije postojala u to vreme. I sad to nikome ne smeta. Mislim, to je okej, to je ta naša muzika. Nije harmonika svirala, nije postojala harmonika uopšte u to vreme. Znači, ja se bavim muzikom, pa mi takve stvari baš smetaju. Ili, ne znam, najpoznatija stara vranjanska pesma je napisana 1965. Ovaj, Dimitrije Sine Mitre, mislim, koju je napisao čovek neki, nije Hadži Trifun mogao da sluša. Tako da sam ja imao s tim problem i ja sam sa kompozitorom radio tako što sam mu rekao, znaš, ja kad vidim takvu muziku za koju se ljudi vesele, misleći da je to način na koji voliš svoju tradiciju, a mene užasava ta stvar, ja kad vidim takve emisije, ja menjam program. I sad rekao sam, znaš, molim te, ovde treba puno muzike, a ja ne bih da menjam program na mom filmu, tako da bi bilo dobro da ta muzika bude dobra. I mislim, Aleksandar Ranđelović je to, ja mislim, baš tako uradio. Tako da, da se ne menja program. Da ja ne bih promenio program. Dobro, imao čovek smernice, kako to isto, isto to ima i sa tim folklorom, isto to, ja sam bio tu u Šarenici, sad u Šarenici, ove neke slatke devojčice iz nekog folklornog društva, pa imaju ono rumenilo, buku te, i onda igraju, i sad, ja kapiram, njihovi roditelji, oni se gledaju u Šarenicu i kažu, evo je moja Sofija, vidi kako je slatka igra, vranjansku igru. A ne shvataju da to se zove kulturno-umetničko društvo, a ta vranjanska igra 1850. se igrala u Hanovima. U Hanovima se trgovalo hašišem i tu su bile prostitutke. I nijedan roditelj ne bi bio srećan da vidi svoju Sofijicu sa rumenilom kako igra u šaobarnu, tu igru. I sad to su prosto, ne znam, to možda je zvuči kao neko cepidlačenje, ali nekako meni su to važne stvari, meni je to bilo važno. Ajmo za kraj da kažemo nešto i o seriji, kada očekujemo seriju, koliko će se razlikovati, ako možemo da otkrimo, bit će tu i novih likova. Mi smo sada u procesu promocije filma i u tom smislu izbjegavamo razgovor o seriji, da ne bi to potencijalno malo ljudi koji su razočarani u bioskope, ne u bioskope, nego u filmove, mislim, prosto postoje stotine hiljada ljudi koji ne mogu da gledaju Marvele. Mislim, da li je to ne smije niko da izgovori, pošto smo u ropstvu trenutno od Amerike. Znači, to džubre ne može da se gleda. I to postoje, znači, stotine hiljada ljudi koji to, zbog toga ne idu u bioskope. I sad ja sam snimio film da ti ljudi odu u bioskope da gledaju konačno nešto što nije to džubre, neke budaštine neke koje su katastrofalno režirane, koje su potpuno idiotske.
nacrtane sve nešto u kompjuterima, neke nenormalne stvari. I sada, još sa tim ljudima, ako krenem da pričam o seriji, onda oni će da kažu, neću da idem u bioskop, gledat ću seriju kada bude bila serija. A nije, ovo je pošteno napravljen film. On se bavi Hadži Trifunom i onda se serija posle bavi nastavkom dalje šta se dešava i završava se sa Sofkom, naravno. Milutine, hvala vam na gostovanju. Hvala vama što vas zanima takva stvar. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Milica Dejanović.